naše zavisti, možda ljubomore, evo i naše ljubavi, sve ono evo što smo mi ljudi, ja sam pokušao to u ovoj priči ubaciti, evo pa možda se u toj priči možemo pronaći, evo i možda možemo i mi odrasli izvući nekakvu poruku, eto, dok čitamo svoje djece. Pokažite par knjiga u lepku. Dobro, može i tamo. E, a, osim toga sam nadal imao ove reklamu, 6 kuna. Eto, ako nema pitanja, onda možemo završiti. Još jedna pisma za kraj. Još jedna pisma za kraj.